Ne znam ko baca ove sveće u plastičnu tek. Evo, ostale su dve. Hladno je i manje ljudi ovde. Počeo sam malo ranije, 5 minuta je do 12. Tražio sam neku simboliku i o tome. Nekako sam od subote do subote, ove 9. subota, sve nekako ne nervozniji, već razočaraniji, s obzirom da i dalje vlada tišina, da i dalje niko ne reaguje na ono što se dogodilo. Ja želim apsolutno da ovo komentarišete što dolazim ovde na bilo koji način, osim onako kako je, a to je da zaista ću biti uporan dok se neko ne ugasi i ne kaže bar nešto. Da li je to hidroelektrana, da li je to EPS, da li je to Ministarstvo energetike. Ono što želim, evo, gledam vas u oči. Ono što ću da uradim narednih dana, obećavam, pokazat ću vam, to je da ću uputiti pismo predsedniku države, gospodinu Aleksandru Vučiću, i premijerki Ani Brnabić. Otvoreno pismo u kojem ću pokušati da objasnim sve ono što je značajno, a što se ovde na ovom mestu gde je život izgubilo jedno dete. Neko misli da na ovakav način kupuje vreme. Nisam od tih ljudi koji žive i rade od danas do sutra. Ono što sam rekao, neću da poreknem, pomenuo sam ovaj 9. subota, bit će ih još sve do trenutka dok se ne oglasi hidroelektrana Pirot i javno kaže da li radi onako kako je propisano ili ne, dok se ne oglasi EPS, dok se ne oglase svi drugi. Mislim da su u ovom trenutku svi naši sugrađani daleko bilo potencijalno ugroženi da im se nešto ne desi. Juče kada sam bio na ovom gradskom kupalištu, nazovi, vidio sam tu ribare koji su sedeli. Hidroelektrana nije radila i Nišava je bila evo ovako, otprilike toliko. Skoro da može da se pregasi. Dakle, neću da ćutim i dalje. Ono što želim da vam odavde kažem, a pokazat ću vam na našem portalu, da je pre neki dan stiglo pismo. Stiglo je pismo, evo ja ću polako da krenem, znam da ovi gore snimaju, mogu i da im mahnem. Stiglo je pismo upravo iz hidroelektrane Pirot. Čovjek se potpisao da radi tamo i u prvom delu pisma napisao dosta toga o rukovodstvu hidroelektrane, o EPS-u, ali s obzirom da nemam dokaze i da ne mogu tek tako da to objavim, ostaje do daljeg. Inače, to pismo je uputio državnim organima, pravosuđu, policiji, nama naravno. Čovjek radi jedno tamo, pretpostavljam. U onom drugom delu pisma koje danas objavljujemo, on kao radnik ove hidroelektrane napisao je suštinu svega. Kako radi hidroelektrana i zašto se ne poštuje taj rad koji je propisan zakonom. Eto, to je ono što sam danas želeo odavde da vam kažem. Verujući da će se nešto promeniti. Promenilo se vreme danas. Mnogo je hladnije u odnosu na juče i možda je to razlog zbog čega je ova lepota ostala usamljena
kad kažem lepota, mislim na jedan kej, na drugi kej, na ove drvorede koje je komunalac zasadio, ali ne i na ono ruglo koje tamo stoji. I o tome ćete na našem portalu vidjeti. Eto toliko. Zašto ćute? Happy Rot, zašto ćuti EPS, zašto ćuti ministarstvo, ali zašto ćute i moje drage kolege iz televizije Pirot, iz PIK kanala, iz tih pirotskih vesti i slobode. Zašto za njih ne postoji ova tragedija u onom smislu da je spreče, odnosno da spreče dalje eventualne muke koje bi se dogodile. Eno ga most, traganje za maskarom Malikzadom je do daljeg obustavljeno. Tu je negdje oko 12. Ovo je moja 9. subota.